Prvo što ću raditi, iseckat ću jednu glavicu luka sitno. Nakon luka iseckat ću i 3 češnja belog luka. Isekla sam luk i zatim u tiganj sipam 2 supene kašike ulja i sačekat ću da se zagreje.
Na zagrejano ulje dodajem luk, beli luk i sve ću propržiti dok luk ne omekša. Na propržen luk dodajem 400 g mlevenog pilećeg mesa i nastavljam da pržim. Sada dodajem začine, dodat ću kašičicu soli, kašičicu bibera, kašičicu suvog organskog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link ispod videa. I dodat ću 2 kašike crvene slatke mlevene paprike. Sve ću ovo promešati i propržiti još 1 minut. Dodajem 50 g opranog pirinča, sve ću to promešati i fil je gotov. Jednu vatrostalnu činiju premazat ću sa uljem. Ovako sa svih strana premažite. Podmazanu vatrostalnu ostavljam sa strane i ovdje imam 8 očišćenih paprika. Očistila sam ih od peteljki, semenki i oprala. I svaku papriku napunit ću sa filom. Pritisnite fil ovako sa kašikom i ne punite paprike sa filom do vrha. I napunjenu papriku odlažem u podmazanu vatrostalnu činiju. I tako ćemo redom napuniti sve ostale paprike. Napunila sam paprike sa filom, sada ću ih zatvoriti sa paradajsom kojim sam oprala i očistila. Isečete ovako jedan deo i zatvorite papriku. Evo ovako. I na isti način zatvorimo sve paprike. Ako nemate paradajz, možete koristiti krompir koji sečete na kolutove ili pospete odozgo sa brašnom i fil neće izlaziti napolje. Paradajz ću iskoristiti i iseckati ovako i poređati između paprika. U činiju dodajem kašiku paradajz koncentrata, dodat ću 100 ml vode i sve ću ovo razmutiti. I sipat ću u činiju sa paprikama. Poklopit ću paprike i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 220 stepeni da se peku 50 minuta. I evo paprike su gotove i sada ćemo ih poslužiti. I evo poslužili smo naše punjene paprike. Sada ću ih presjeći da vidite kako one izgledaju. Pogledajte kako je to fantastično. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. I naravno uživajte u ovom letnjem ručku sa punjenim paprikama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U šerpu ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Pripremila sam 2 pileća bataka i karabataka i sada ću ih propržiti na ulju. Piletinu okrećem na drugu stranu i pržit ću 3 minuta i sa druge strane. Dok se piletina prži, iseckat ću sitno 2 luka.
Iseckala sam luk i iseckat ću sada 4 češnja belog luka. Proprženu piletinu vadim na tanjir. Na masnoći da sam pržila piletinu, propržit ću crni luk i beli luk. I sve ćemo to promešati i pržiti dok luk ne omekša. Evo, luk je omekšao i sada ću dodati začine. Dodat ću kašičicu organskog suvog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću link ispod videa. Dodat ću kašičicu bibera, dodat ću i kašičicu soli i sve ću to promešati. Dodat ću i 2 supene kašike crvene mlevene slatke paprike. Nju pržite na nižoj temperaturi, jedno 30 sekundi da ne pregori. Ako pregori, bit će gorka. Kada je pržite 30 sekundi, paprika će pustiti svoju aromu. Vraćam piletinu i sve ću promešati. Očistila sam 6 krompira i iseći ću ih sada na manje komade. Evo ovako. I tako ću iseći sav krompir. Dodajem u šerpu iseckani krompir. Promešat ću. Sipat ću vodu da prekrije sve sastojke. Promešat ćemo sve. Poklopit ću i od momenta kada proključa kuvat ću 40 minuta. I evo, nakon 40 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo. Ostavit ćemo malo da se prohladi, pa ću ga poslužiti. I evo, jelo se prohladilo i poslužit ću ga. Evo, pogledajte kako izgleda paprikaš. Vidite krompir kako se fino raskuvao. Paprikaš pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan i, što je najglavnije, jeftino je jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!